Od 15. decembra ovde u Savskom parku u Beogradu na vodi, otkako je zimska bajka donela tu magiju novogodišnjih praznika, stvorili smo jednu potpuno novu manifestaciju što je izazvalo veliko oduševljenje i naših sugrađana, ali i svih posetilaca Beograda. O tome govore i brojke, čak 500 000 ljudi do sada je posetilo zimsku bajku i mi smo zaista ponosni na to. Pred poslednje večeri 2022. godine slušamo koncert Tijane Bogićević. Imali smo priliku da je slušamo u nekim drugačijim ambijentima, po prvi put na otvorenom ovde u Savskom parku u Beogradu na vodi. Mislim da će publika biti oduševljena. Čeka nas bogat program i tokom božićnih praznika, ali i povodom Srpske nove godine. Slušat ćemo koncert Zvonka Bogdana 5. januara, a 14. januara uživat ćemo u zvucima trube uz Dejana Petrovića i njegov big band, tako da zaista zabava traje sve do samog kraja zimske bajke do 15. januara. Ulaz je besplatan i svi su dobrodošli.